Dobar dan, dobrodošao. Hvala, dobar dan. Jesi dobro? Odlično. Lep dan. Super vam je u studiju. Ja sam lepo rekao ovo. Desi to mi, brate. Ja sam tako dočekao ovdje. Može. Može i tako. Može i tako, ali dobro. Ajde stvarno o tim velikim ulogama kao što je ta. To nije glavna. Sporedna je uloga, ali prosto taj film je, ne zato što je i produkcijski vezan za ovu kuću, brojke govore u prilog tome, jedan od najgledanijih i najvoljenijih filmova u prošlim godinama. Jeste, da, za mene taj projekat je stvarno veoma značajan. Na tom snimanju sam doživeo nešto što nisam na drugim snimanjima. Smeš da mu kažeš? Šalim se. Snimali smo u kafani, mnogo smo pili. Šalim se. Evo, očekuje nas i serija. E, daj mi molite reći, sad serija, koji stvarno, znaš šta, neki od nas su pogledali dva puta film, neki tri, neki više, i zbog samog tome koji mislim da, ne samo Toma, nego i ta stara zemlja i ta priča o nasljeđenim emocijama jedne velikog naroda Jugoslavije, je govori upravo tome da nas je sve to vezivalo za film. Šta će u seriji biti drugačije? Koliko će biti drugo? Će tebe biti više? Hoće tebe biti više. Pa jeste. Biće više, naravno. Serija ima, čini mi se, 12 epizoda, ako se ne varam, nisam ni siguran. Naravno, proširit će se cijela priča oko tome, malo će biti istaknutije njegove žene, znači trajaće. Bila nam jasna Gospić jučer ovdje. Ja sam samo pravim, jer ovo, samo ti kažem, ovo nije intervju, pričamo. Ovo je televizijski podcast, razgovori u pitanju. I sad nam je rekla, a Toma je bio jako stidljiv, to nam je rekao, jako je bio zaljubljiv i bio je jako dobar drug. E sad ti kažeš, bile su i druge žene, možda se tu pojavi i Jasna kao neka tinejdžerka koja je bila to oko njega 19 godina, a možda i ne. Možda i ne, vidjet ću. A se desi Tominom bratu neka žena? Tominom bratu, on ne stigne o tome ništa. Ne stigne ništa. Ne stigne ništa za njega da ostane. Ali svestan si toga da je jedna od boljih scena u filmu, boljih, jer nekako taj film i nosi neku lepu emociju, ali i nosi neke tuge koje isplačeš dok gledaš film, jeste ta scena u domu, kada Toma odlazi po svog brata. Da, jeste stvarno emotivna scena. Stariji brat dolazi da izbavi mlađeg, nesnađenog, koji je pravio greške. A ko nije kad je mlad? Pa ko nije, da. Samo je zavisi do koje granice idu te. Mislim, jedna lepa bratska priča, bratska ljubav, onako na distanci, ali zapravo suštinski jaka ljubav, zato je to tako. Da, da je tako. Ali sad tebi u prilog i u prilog onome što si mi rekao malo pre, ne mogu da ovo sad da stignem, da nekako me gledaju kroz druge uloge od jačine tog uticaja. Kada bude serija, opet ćeš biti Tomin brat. Zasigurno nećeš biti sin, jer će se potvrditi oni koji su zaboravili da si brat. Tako je. Pa dobro, tako, to je znak da su projekti važni za ljude, pa vas pamte tako po nekim ulogama, nekad ovim, nekad onim. Sve je to deo to. Sve je to deo karijere. Sad, pre nego što sam siguran i kažem ti tu svoju tvrdnju, da neki sigurno kažu doktore kako ste. Hoću da pričam o tome, malo pre bila Isidora Građanin i neću da se ponavljam, svi su odreagovali kako lepa žena ušla u studiju. To jeste privilegija glumica, lepota je u oku posmatrača. Žene su sve lepe, ali evo Isidora ima tu neku lepotu koja se komentariše. Ti si ona na strani zakona, a ti na strani prestupnika u Ubicama mog oca. To je ta paralelna linija ovoga puta, u pitanju je Kocka. Tako je, da. Predivan scenario koji je napisala Nataša Drakulić, stvarno prejaka priča. Ako bismo rekli da je tema tako velike strasti, stvari koje se ne dešavaju svakome svakodnevno, ali ti likovi su stvarno doživljavaju nešto što neko ne doživi za celog svog života. Mračna priča, jedan život koji je promašen u sekundi, teške scene, meni zahvalne za igru, ja volim te stvari da radim, tako da nas očekuje stvarno ozbiljna sezona. Jel serija ostavlja kritičku notu na ceo taj paralelni svet koji se zove Kocka?
Pa naravno da ostavlja, vi vidite. Znaš zašto te pitam? Zato što, evo sad ću da se odaljim samo malo od serije, što nekako mi nemamo utisak u stvarnom životu da se kao društvo borimo protiv toga. Pa ne znam ko se bori. Pa zato što imamo te, znaš, imaju onaj Linčov film Znakovi pored puta, ti kada se okreneš na sve strane su kockarnice. Da. Kako ti kažem, a mi se deklarativni pamfletski sve vreme kao borimo protiv poroka koji se čak i reklamiraju. To te pitam. Pa niko se ne bori. Bori se onaj koji je u problemu i porodice. Ali moramo da skrenemo pažnju da ta strast, koja nije samo strast, nego i bolest. Tako je bolest, upravo. Bolest zavisnosti je nešto što čoveka otera u neke daleke instance bespovratne. Pa da, to je istina. O tome se ni ne priča, ali kada mlad čovek uđe u to, veće probleme malte ne doživljava i njegova porodica nego on sam, to vam mogu reći psiholozi. Kod nas to sve deluje tako kao neka zabava, igra, a zapravo je mnogo opasnije od nekih drugih poroka. Slobodno reci, mnogo je čovjek koji se drogira, je apsolutno ide u svet koji će uništiti pre svega njega. Tako je. I naravno, i čovjek koji se kocka, ruši porodice oko sebe, ruši ono, naravno i sebe odvede. Tako da nema razlike, to je bolest zavisnosti. Da, bolest svakako, patološko, kockanje. Da, Slaven došao partner u film. Tako je, mi zapravo nemamo ni jednu scenu zajedno, ali smo... Kockar. Da, zajedno u tom zločinu, zvanom kockanje, čujemo se preko telefona, ali još se nismo sreli u kadru, tako da jedva čekam da vidim njegove scene, pretpostavljam je on moje. Kao onaj film Kad Sali pozove, bio na festu davnih godina, sve vreme su na telefonu, nikad se ne vide do kraja filma. Da, da. Dobro. Još jedan od naslova koji, a ti uspeo da igraš u oba, Južni vetar. Južni vetar, da, na granici. I Toma i Južni vetar. Išao prvo Toma, pre, pa onda išao Južni vetar, se zaletao sa brojkama gledalaca, a ti sad i u jednom i u drugom. Tako je, da, dve potpuno različite stvari. Evo sad kad smo već kod bolesti i zavisnosti, u Južnom vetru, na granici, drugom delu serije, igram Stevana, carevog sina, koji ima problem zavisnosti narkomanije. Pa ti ušao u format. Da, da, idem redom. Isto takođe... teška uloga, velike strasti, priča je, će se u neku ruku malo i zaokružiti, car kao otac, jel, se bori, u ubicama je majka ta koja se bori da pomogne sinu. Ko ti igra majku ubicama? Sonja Damjanović. Bravo, a car je? Miki Manojlović. Miki Manojlović, dobro. Tako da sa njim je glavna priča. Dobro, dobro, ima si dobrog čoveka i kao osobu i kao velikog glumca da se osloniš. Tako je, predivno je bilo, stvarno. Kada taj Južni vetar treba da izađe? 25. februara, čini mi se. Već sad? Već sad, da. Februar je malo onako prebukira. Pa ko će pre Toma ili Južni? Pa ne znam kad će Toma, tako da mi se čini Južni, da. Dobro, ajde ti izvede malo iz tog sveta poroka. Ajmo malo neke vedete. Ajde, stvarno malo, daj malo u sport, daj malo u futbal. Daj malo u futbal, da je Dream Team. Dream Team, da. Nova sezona. Beži, pa ja tebe podsjećam kuda te vodi. Kaže, malo u sportu, kaže cveću. Pa ne, nego kao lepe stvari. Da, da, dobro, ajde. Dream Team, krećemo snimanje nove sezone. Futbal nije toj porodici išao od ruke, baš najbolje. Čekaj, stvarno, sad samo malo gledocima da nagovestimo. To je skoro pa istinita priča. Čoveku koji je živeo na Zvezdari i imao je... Ja ne znam da li je tačno imao 11 sinova. Pa da li baš 11 ili nešto manje. Ali skoro ti. Pa da, ali to je samo jedan deo priče izvučen kao osnova. Jasno. Nisam siguran da je to po nekim dokumentarnim... Ne, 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 naravno, ali ide. Da, neki čovjek koji je imao toliko sinova koji su igrali futbol, to je polazna ideja. Super ime za novinarku Makarena. Makarena, da, predivna uloga. Tako da, futbal nije im išao od ruke. Dobro. Sada će otac Ika, koga igra Lazar Istovski, probati da nađe za svoje sinove neka zanimanja koja će biti unosnija. A,
koji će pomoći porodici, tako da svaki... Jel ti ostaješ u šablonu ili ne? Ne, ne, idem potpuno u drugu stranu i jedva čekam da počne snimanje. Komedija bit će stvarno, čini mi se, ozbiljna sezona. Smijem da pitam i za jednu devojku koja je također ovdje dobrodošla, Milica Tomašević, ostaje i dalje u... Tako je. Tako je. Kipi, dobro. Porodici. U porodici. Tako je, Snajka. Snajka. Dalje tu. Dobro. Dobro. E, blog 27... ajmo na urgentni centar, samo malo. I to je nekako serija koja iz sezone u sezonu menja senzibilitet, negde je melodramska više, negde je više dokumentaristička, negde je više, kako god, žanrovski podeljena i čini se da drži ekipu gledalaca pored malih ekrana. I ti si, boga mi se, zapatio to i tako. Da, to je ozbiljan rad, neprekidan, svakodnevni, evo sad se završava snimanje četvrte sezone. Ono što mi je posebno zadovoljstvo dok radim, to su kolege koje imam, koje mi se čine, koje čini mi se daju posebnu notu toj seriji. Jel mogu da se samo malo te prekinem? A i da ne mogu, prekinuo sam te. Naravno, samo napad. Malo pre sam rekao, sad jedna serija igraš sa Isidorom, a drugu sa Slobodom. Tako. Ima li veće onako blaženstvo u tom delu glumačkog zanata? Pa ne, prelepo raditi s njima, one su stvarno dame, obe, primjer kako glumica treba da se ponaša, profesionalne, stvarno je lepo raditi. S tim što Sloboda nije u ovoj četvrtoj sezoni urgentnog. Nije? Ja evo sad gledam na televiziji, upravo gledam. To je neka od prošlih sezona, prošla sezona. Ja se rukovodim time, što vidim, to mi je. Tako je, što je pred nama. Što je pred nama, to je. Ne znam kako će se s ovim političkim korektnostima koje dolaze sa zapada, koje kažu i to što vidiš nije tako, nego onako kako je propisano, ali ja sam onaj starovremenski. Što vidim, Sloboda u urgentnom centru. A ima i ono što se kažu, ne znam, ja ništa nisam. Ne znam, ja ništa nisam, vidim, ništa me ne pitajte. E, ajmo o tome, ne znam ja ništa, ništa me ne pitajte. Rekao sam malo pred Zaljubljeni Šekspir u Beogradskom dramskom, kaže, tu ulaziš mjesto Mede. Ne ulazim. To se, zapravo se desilo uskakanje Beogradsko dramsko pozorište. A čekaj, a šta sam ja pogrešio? Ne ulazim, nego sam uskočio. To je prošlo vreme, to sam mislio. Bilo je neko uskakanje, bilo je festival u Ljubljani, Ruta Beogradsko dramsko je gostovalo, Meda je nažalost imao neke obaveze, ali je napravio divnu ulogu, ja sam gledao premijeru, čini mi se. Jedan od Minjona. Da, predivna uloga, stvarno divan kolega. Tako da sam uskočio na brzinu da pomognem, pošto je bilo knap sa vremenom, predivno iskustvo, ko nije gledao predstavu. I Meda to vrlo osobeno onako izvodi. Tako je. To je uvek taj neki geg. Kako si ti ušao taj lik? Šta si, jesi ga ti baš preslikao ili si mu dao nešto novo? Pa ja sam morao, hteo, ne hteo da dam nešto svoje, jer ja ulazim, bilo je malo vremena, imali smo jednu probu pred igranje, ali sva sreća... Sad si rekao, ja ulazim, uhvatio sam te, ja sam ubedio. Da, ja ulazim. Tako da sam morao da se snalazim, ali je Meda napravio ono predivnu osnovu, tako da sam se snašao. Eto, ko nije gledao tu predstavu... Zaljubljeni Šekspir, Beogradsko dramsko pozorište i ono što je bitno u jednom onom periodu korone i posle toga pozorište sa najviše premijera, sa najviše zanimljivih i drugačijih reditelja, tematski od premijere do premijere potpuno drugačije. Pozorište koje ima svoju stalnu, ali pravi neku novu, mladu publiku sa novom, mladom ekipom glumaca. Kada je taj takva stvar u pitanju, kažu oni da ko prođe kroz sve te predstave, iskustveno mnogo znači mladom glumcu, ti se spremaš za premijeru. Tako je, premijera 20. februara, Idiot Dostojevskog. Što kažeš pravo u mene? Pa ne, sad... Kaže, ne, ovako si, idiot. Da, ali to idiot znači nešto drugo nego ono što smo, tako da može samo kompliment. Dobro, ja. Nema da se brineš. Shvatio sam. Ivica Buljan režira. Ne prvi put u Beogradskom dramskom. Tako je, radio je Mississippi. Da, i to je... To je baš onako i zabavno i fenomenalno i komentarisano i drugačije prihvaćeno, ali u svakom slučaju popularno. Jeste, da. Jedna od predivnih stvari koja se meni čini izazovnim je to što Beogradsko dramsko je imalo sezonu samo klasika. Za mene je pozorište klasik i dalje. Nisam još promenio neke svoje viđenje pozorišta. Tako da se... Dostojevski je ostao da se radi od prošle sezone. Dostojevski, moj omiljeni pisac,
što bi rekli Čehov pisac malih strasti, Dostojevski velikih. Ono što junaci Dostojevskog doživi u jednom danu, čovjek ne doživi u svom životu. Je li u ovim vremenima, našim savremenim, gde mi doživimo toliko stvari, barem živeći kroz društvene mreže, kažu pre u starim vremenima čovjek ima ovoliko saznanja u mjesec dana, a mi danas saznamo to kroz sat vremena posmatra. Mi saznamo da kroz informativu, jel, vidimo, ali junaci Dostojevskog to doživljavaju na svojoj koži, neke prejake stvari. Tako da predstava je uzbudljiva, prepuna emocija, lepih, ružnih, ali svakako treba koncentracije. Tako da onaj koji bude gledao sigurno će biti zadovoljan, naravno učenim. Slažem se za klasike, međutim ja se pozivam gledao Vatre u jugoslovenskom dramskom, jedan savremeni komad, također jako dobar. Mislim da nema, mislim da u stvari kada se dobro uradi komad i kada ga publika prihvati, onda neću da sporim, ti si glumac, znaš bolje. Ne, pa i ti si glumac, ja isto, tako da, to što vidimo, to je. Je li ima nešto još što nismo rekli, što nismo spomenuli? Šta nismo spomenuli? Seriju Tunel. E pa to. Serija Tunel. Opet Ristovski, porodica. Tako je, Zelion produkcija. Sad jedna drugačija priča, krimi serija. Izabrane su 12 epizoda, svaka je za sebe, nisu vezane. Nešto kao po formatu Branilac serija, gde je svaka epizoda za sebe. Za sebe, da, to je sad posebno popularno na zapadu. Apsolutno. Izabrane su 12 najzanimljivijih priča iz policijske arhive. Tako da, koje su oni doživjeli u svojoj karijeri, tako da policijski službenici, antiterorističke jedinice, pregovarači, sa čim se sve susreću na poslu, tako da svaka epizoda će biti za sebe. Ja igram u jednoj od epizoda. Ne smem da pričam šta, ali na proleće se očekuje, eto. Ja čekam dok Aleksandra bude u studiju, pa da nekako na najbolji mogući način zajedno ja se u tim, osim kada je umetnost u pitanju, da mogu da pričam o nasljeđu onoga što sam vidio, ne snalazim dobro, ali kada je Nebojša Glogovac u pitanju, kažu, odnosno iščitao sam i znam da je danas 5 godina od njegove smrti, kao kolega, kao mladi glumac, kao neko ko ima i to nasljeđe, ne samo kao publika, nego i profesionalno. Kažu, jedan od naših najvećih glumaca. Zasigurno, da. Da. 5 godina već prebrzo. Mislim da se i u narodu i među kolegama stvarno i dalje osjeća taj gubitak. Kao mladi glumac sam ga gledao i bio je neki putokaz u tom umetničkom svetu i ovako kao primer čoveka koji je, jel, jedan od pripadnika našeg naroda koji je istaknut sa razlogom, sa zdravim mislima, zdrav, mentalno, normalan čovek koji zasigurno će faliti, pogotovo, evo, kako se stvari dešavaju nekim ubrzanim tokom, sve više imam utisak da nam je potreba neko ko će izaći i reći nešto zdravorazumski. Tako je, da. I nešto što je istina, a teško da ima onih koji to izgovaraju. Tako je, ono što će biti značajno sad, jel, sve tako ide brzo, ljudi nešto ispričaju na televiziji, neko nešto kaže, to, ali zapravo malo da zastanemo, pa da malo da se nešto promeni i malo toga i mi promenimo kod sebe, nego nekako sve je za dnevnu upotrebu. Da, kratkotrajno. Kratkotrajno. Dobro, eto neki ta ideja da danas ako i naši gledaci razmišljaju o Nebojši Glogovcu, razmišljaju u prilog tome da je znao da neko ko apostrofira dobro od lošeg i da negde nađe tu neku vertikalu koja je društveno odgovorna i pravedna i u tom savremenom svetu u kom je i on živeo, a i mi danas. Da, kad smo se dohvatili malo pre i Dostojevskog, a evo sad znao je da apostrofira dobro od lošeg. Naprimjer, Dostojevski je se bavio, glavna njegova tema, njegovog stvaralaštva je bila borba između dobra i zla.
A danas, u ovom vremenu, čini mi se da mi više ne znamo šta je dobro, a šta loše. Mi ne možemo da nađemo granicu, da odvojimo šta je šta, a opet nam je potrebno da neko kaže, ej, ovo nije dobro, ovo je dobro. Tako da mi lutamo u jednom i drugom i više ni prihvatamo šta nam dolazi, ali ni ne znamo šta je zapravo. Sve se nešto kao radi zbog naroda i za narod, pa i ovi klikovi i popularno, i sve to, a u stvari sve to što bi trebalo da nas načini boljima, nije nam dostupno ili nam je malo dostupno. Oni koji bi trebalo da nam ukažu na to, koji nas vode, oni također to nekako slabo rade. I to nekako daje za pravo i onim drugima da se tako ponašaju u privatnom životu. Da, jeste, ali na kraju krajeva čovjek mora da krene od sebe. Može da upadne u taj talas i da ne razmišlja mnogo, nego da prihvata informacije, da im ne daje neki značaj, komentar, kritiku i tako dalje. Ne naglas za sebe. Ali kad bi čovjek zapravo razmišljao samo svojom glavom, jeste ovo popularno, jeste ovo sada moderno, donosi novac ili... Ali zapravo možda nije potrebno našem biću. Kako se ti braniš od loših stvari? Pa tako što ih analiziram prvo, jel? Aha, ti si od tih koji ulazi, analizira, pa, a nisi od onih koji ih ne primećuje. Ja volim da ih ne primetim jer nekako samo prođem pored njih i ne gledam. Pa nekad se to desi, ali moram da primetim. Da bi znao, jel, da je razlika upravo šta ne treba, da bi kroz svoj posao davao komentar, osudu i tako dalje. Ovako privatno, jer ako prođem, a ovde se nešto dešava, ništa se nije desilo. Dobro, nadam se da smo dali bar neki komentar danas na ono što ne bi trebalo da postoji i kako bi mogli da reagujemo na to. Hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala tebi uvek. Idemo na kratki EPP. Čekaj, nisi čulo zbog mene, ponovi to. To ide u prilogu emisije. Uvek mi je drago da dođem ovde, atmosfera je uvek prijatna, laka. Ja inače ne idem mnogo po emisijama, ali... Dovoljno si rekao. Ali ovde mi je stvarno drago. Idemo na kratke reklame, a onda se bavimo muzikom. Gospodin Josifovski je došao ovde u studio, jedan fantastičan pevač, posle nam se javlja Zejna i tako idemo prema kraju današnje emisije. Sad su reklame, malo popijemo kafu, da se ispričamo dok ne prođe ove reklame. Izvolite.